Muzej Ponišavlja nosilac je priznanja pod nazivom Muzej za 10. Od 80 muzeja iz Srbije koji učestvuju u manifestaciji Muzeji Srbije 10 dana od 10 do 10, naš muzej istakao se svojim programom u prethodnoj godini. Priznanje našim aktivnostima tokom prošle godine i odgovoru na zadatak da damo rešenje, da tako kažem, na temu lokalna muzej i njegova uloga u lokalnoj zajednici. To je eto bio zadatak prošle godine. Piroćanci se sećaju da smo imali programe kojima su oni odgovorili, tako da smo svi zajedno to učinili. U noći muzeja sutra će biti priređen bogat program pod nazivom Ljubav, vera, nada. Učesnici programa inspiraciju su potražili u narodnom stvaralaštvu i šarama pirotskog ćilima. Ljubav prema ćilimu je inspiracija za sve, vera da ćemo uspeti da sačuvamo ćilim kao naše narodno blago. Ćilim je na listi nematerijalne kulturne baštine Srbije, a nada poslednja umire, nada u svima nama da ćemo ostati grad poznat po ćilimu i da će se ta veština i dalje prenositi sa generacije na generaciju. Poziv svima da dođu, da oni koji nisu videli postavku, da prošetaju postavkom, oni koji su već bili da se podsete, da se druže sa nama. Biće nešto i onako od nekih zadovoljstava koji draže nepce, kao i uvek. I ovde ćemo biti od 18 do 1 sat posle ponoći. Na reviji koja počinje u 21 sat biće predstavljeni odevni komadi ukrašeni šarama pirotskog ćilima kreatorke Silvane Tošić.